Patrijarh srpski Porfirije poručio je u prvoj besedi da mu je najveća briga Kosovo i Metohija i da je on nit koja nas povezuje sa suštinom našeg identiteta. Kosovo i Metohija za Srbe nisu samo mit, Kosovo je za nas zavet, a taj zavet je vezan za novi zavet u čijem temelju stoji svetost, rekao je Patrijarh. Poručio je da smo mi u Kosovu i Kosovo je u nama i da je Kosovo srce Srbije. Patrijarh Porfirije svečano je ustoličen danas u Sabornoj crkvi u Beogradu. U pristupnoj besedi je poručio da se moli Bogu da bude skroman naslednik svojih prethodnika. Molim se Bogu i molim sve vas da me podržite da veliki odgovorni zadatak koji je ovim sveštenim činom stavljen pred mene i položen na moja nejaka pleća iznesem radosno da kao 46. po redu patrijarh, a 57. poglavar naše crkve, budem skromni naslednik mojih svetih prethodnika, istakao je Patrijarh Porfirije u svojoj prvoj besedi. Poručio je da želi da naša sveta Srpska pravoslavna crkva svugde gde jeste živi punim plućima, da svaki pravoslavni hrišćanin živi istinsku slobodu i da evanđeljske vrednosti budu svakodnevnica svih pravoslavnih ljudi.